Napreduje li Srbija ka Evropskoj uniji ili tapka u mestu? Šta piše u najnovijem izveštaju Evropske komisije koji je objavljen 6. oktobra i da li on zapravo govori samo o ekonomskim uspesima Srbije kako smo to čuli od državnih zvaničnika? Koje bi to stvari iz tog izveštaja trebalo najviše da nas zabrinu, ali i da li ovaj izveštaj možda predstavlja poslednju opomenu pred neke drastičnije sankcije kao što je suspenzija pregovora Srbije i Evropske unije. O svemu tome razgovaram sa direktorom Beogradskog fonda za političku izuzetnost i direktora Beogradskog bezbednosnog foruma Markom Savkovićem. Gospodin Savković, hvala vam što govorite za European Western Balkans. Pre svega, šta piše u tom izveštaju? Dakle, čuli smo različite najave koje dolaze od vlade da je to izveštaj koji govori o ekonomskim reformama koje je Srbija sprovela, međutim, civilni sektor se sa tim zapravo i ne slaže. Kako se vama čini taj izveštaj? Dobar dan. Pa dobro, to je selektivno čitanje izveštaja. Svakako da čitavi delovi koji se tiču poglavlja koja svi nazivamo najvažnijim, dakle, to su poglavlja koje se tiču vladavine prava, političke participacije, sloboda, slobode medija, stanja u pravosuđu. Dakle, mnogo je toga što bi moralo da nas zabrine, jer ponavljaju se prilično kritičke ocene od prošle godine. Ima naravno i nekih novih, da kažem, momenata, nekih novih kriterijuma, kako je to rekao kolega Vlada Međak, i koje zapravo se tiču procesa evropskih integracija u celini. Jer, pazite, mi smo sada praktično sami sebi nametnuli još najmanje dva kriterijuma, a koja se tiču praćenja načina na koji se komunicira o Evropskoj uniji. Što jeste jedan od, da kažem, načelnih problema kada sagledavamo odnos Srbije i Evropske unije. Nekada imate utisak da ovo nije zemlja koja želi da postane članica, slušajući naše zvaničnike. Više puta smo čuli u javnosti, pogotovo tokom pandemije koronavirusa, kako se Srbija zapravo baš i ne oslanja na Evropsku uniju. Da li je upravo taj mehanizam koji je Evropska unija sada uvela za praćenje te komunikacije zapravo sa građanima o evropskim integracijama može biti ključan za odnos Brisela prema Beogradu? Pa ja mislim da je to sada još jedna dopuna, jer ima tu nekoliko kočnica, po znacima navoda, kada je reč o pristupanju Srbije u Evropskoj uniji. Mi od ranije imamo praktično 3 poglavlja u kojima, je li tako, ako nema napretka, neće biti novih poglavlja otvorenih. I sada evo imamo još jedan kriterijum kojim će, da tako kažem, biti dodatno ocenjivano kako se u Srbiji komunicira ta neka evropska ideja. To je jako važno. Mada moram da kažem da mora postojati razumevanje na drugoj strani da nakon 20 godina procesa jednostavno neminovno dolazi do određenog zamora. Mislim da je Evropska unija počela da prepoznaje taj problem i da ulaže određeni napor, da i sa svoje strane to komuniciranje, da tako kažem, pojača. I to je bilo očigledno u prvim mesecima po izbijanju pandemije. Kada zapravo jeste, dakle, svojim obraćanjem od, ja mislim, 14. ili 15. marta predsjednik rekao to što je rekao i to je izazvalo veliku pažnju, ali je usledila i jedna prilično brza reakcija Evropske unije. Jednostavno i oni su prepoznali da se tu, koliko god tu strašno zvučalo, isto odvija jedna utakmica koju Evropska unija ne sme da izgubi. Ali šteta već učinjena, iako je došla ta brza reakcija? Pa mislim da, znate kako, s protokom vremena ja mislim da to više i neće biti toliki problem. Jer prosto kada pogledamo koliko je ko pomogao, ja sam u jednoj izjavi rekao da je ta igra koja je dao više, u stvari ta neka rasprava o tome koja je dao više, vrlo ružna. Mislim, svako je pomogao onoliko koliko je mogao i mi moramo razumeti i kontekst Evropske unije u trenutku kada se donosi odluka, dakle, da se uvedu dodatne kontrole pre nego što se omogući izvoz te medicinske opreme. Dakle, jer to jeste bio problem i tu jeste izgubljeno određeno vreme, ali nakon toga mislim da zaista je usledila jedna, da tako kažem, mobilizacija na strani Evropske unije. Vrlo brzo je prepoznato. U takvim kriznim momentima vi rizikujete da izgubite svoje neko uporište, da izgubite partnere. Bez obzira na sve što ste ulagali do tog trenutka, jer ovo jeste izazov bez presedana u našim životima. Tako da ja mislim da sa protokom vremena se to
sećat ćemo, i dalje će biti negde, jeli, ali neće biti toliko važno. Naravno, zavisi i od toga kako će se dalje razvijati odnosi Srbije sa Evropskom unijom. Zanimljivo je kada govorimo o toj komunikaciji. Čini se da su prethodnih godina građani poprilično zbunjeni. Mi govorimo kako je ovaj izveštaj najkritičniji izveštaj do sada. Međutim, gledajući konferenciju za novinare predsjednika Vučića sa Evropskim komesarom za proširenje, nismo čuli toliko oštrih reči ni od strane Brisela. Dakle, kako građani mogu da razumeju da je ovaj izveštaj kritičan ukoliko ta kritika ne dođe javno od evropskih zvaničnika kada stoje pored predsjednika Vučića? Ja mislim da je tu isto stvar političke ocene, procene vlastitog interesa, zapravo u odnosu sa zemljom koja je centralno pozicionirana na Zapadnom Balkanu, ima najviše stanovnika i prosto političko dešavanje u njoj neminovno se odražavaju na ostatak Zapadnog Balkana. I to je sigurno jedna od najvećih dilema sa kojom se suočavaju zvaničnici u Briselu. To je u kojoj meri mogu da pritisnu zemlje kandidate za članstvo. Jer taj proces i uopšte, podsjetiću vas, dakle, kako je tekla ta politika uslovljavanja. Nekada je, da kažem, pritisak, odnosno šargarepa koju je Brisel nudio bila, da tako kažem, veća, ali je i štab bio mnogo veći, koji su imali na raspolaganju. Sada je to malo drugačije jer mi smo uvedeni u taj jedan proces otvaranja te zatvaranja poglavlja koji inače traje jako dugo, koji je u tom jednom delu gde imate jako puno prostora za intervenciju zemalja članica, pomalo problematičan, neko će reći mnogo problematičan, ja ću reći pomalo, i dakle gubi se ta... Pa zato što znate, uvek neka zemlja može svoj nacionalni interes staviti ispred interesa Evropske unije. Imamo jako puno primjera. Imamo sada situaciju između Bugarske i Severne Makedonije. Nije da se nije moglo očekivati. Uprkos svim dobrim namerama koju je vlast u Severnoj Makedoniji pokazala prema svom susedu, eto stalno se vraćamo na ta neka identitetska pitanja. Volimo da kažemo da je ovo 21. vek i da nije mesto takvim raspravama, ali nažalost i dalje jeste. Pa do nekih, sutra ćemo vidjeti možda i konkretnih ekonomskih interesa koje mi sada ne možemo da sagledamo. Ali je problem, dakle, taj vremenski horizont koji je jako dug i koji traje. Nekako čini mi se da sad posebno svesni da sa ovom komisijom neće biti proširenje, da mi govorimo o horizontu koji dolazi tek tamo, u drugoj polovini naredne decenije. Ako se ne desi nešto sada, nešto ozbiljno u ove godine, naredne godine, ako ne budemo videli neki ozbiljan iskorak, i možda je to baš ovaj ekonomski investicioni plan, pitanje koliko je zaista Evropska unija posvećena, koliko Evropska unija zaista želi da nas integriše, to pitanje će biti sve prisutnije. Ali mi smo znali i sa prethodnom Junckerovom komisijom neće biti proširenja. Nekako kao da svaki put sa olakšanjem dočekamo kada Evropska komisija kaže neće biti proširenja. A da li možda druga strana isto sa olakšanjem dočeka kad shvati da ovde nema ozbiljne ambicije da se sutra uđe u Evropsku uniju? Pazite, dakle, to je postala jedna igra, evo sad ću citirati kolegu Srđana Majstorovića, dakle, jedna pomalo geostrateška, geopolitička igra u kojoj su obe strane negde u jednoj vrsti čekanja. I čini se da je najvažnije zadržati taj postojeći nivo odnosa. Dakle, mi smo prirodno vezani jedni za druge. Nema načina da se te veze raskinu. I mislim da jedni i drugi računaju sa neraskidivošću tih veza u smislu, eto šta god da mi kažemo, stvaran život će pokazati zapravo u kom pravcu treba da se ide. A to je jačanje tih veza sa Evropskom unijom. Dušan Reljić koji govori o tome da smo mi deo proizvodnih lanaca zemalja članica Evropske unije, Nemačke, Austrije, Italije, šta god uradili, prosto to je jedna činjenica sa kojom vi morate da računate. Ali to jeste ekonomska dimenzija i dosta se govori i u svetlu ovog ekonomskog investicionog plana, ali šta je sa tom nekako istorijskom obavezom Evrope da završi taj proces ujedinjenja nakon pada Berlinskog zida? Ja mislim da sami političari u Evropi danas neće više prosto, mislim da mnogi među njima ne dele taj narativ istorijske obaveze. Oni osjećaju neku vrstu odgovornosti, ja bih rekao, prema svojim biračima i to po dva osnova. Jedan je osnov, dakle, da ne budu ugroženo blagostanje, relativno blagostanje koje je postignuto u datoj zemlji, a drugi da se zaštite njene spoljne granice. Dakle, to je jedan narativ koji je poznat i to je, da kažem, jedan mainstream narativ koji u jednom delu deli i levica, uslovno rečeno levica i uslovno rečeno desnica u Evropskoj uniji.
Međutim, kada bi postojala ta vrsta zajedničkog nastupa ove šestorke balkanske, dakle kada bi zajedno nastupili, postigli konsenzus oko nekih bitnih pitanja, prestali da u suštini i u nekim situacijama blokiraju jedni druge, vi biste onda možda videli drugačiju reakciju Brisela. Je li ekonomija put ka tome? Danas je i govorio evropski komesar o tome da je bitno povezati region i da ne postoji infrastruktura, zapravo da je to nekako osnova da bi neka saradnja dalja postojala. Mislim da je to, može da pomogne, ali ne može da reši. Dakle, to je jedan pravac i sigurno da jako je važno to ekonomsko povezivanje, tu nema spora, ali ne može prosto da nadomesti rešenje svih onih političkih problema koji nas pritiskaju. Čuli smo da ekonomski investicioni plan predviđa nekih 9 milijardi evra za povezivanje i napredak regiona u ekonomskom smislu. Međutim, može li upravo to, dakle, kada se izgrade putevi, kada se izgradi infrastruktura, da zapravo i ova šestorka kaže ovo je nama dovoljno, mi zapravo više nam i ne treba. Dakle, da li može paradoksalno taj ekonomski investicije zapravo udalje Zapadni Balkan od Evropske unije? Mislim da ako to negde razumemo na tragu u jednom delu onoga što je ideja regionalne ekonomske oblasti, u drugom što je ideja ove inicijative Mini Schengen, mislim da nas to neće udaljiti od Evropske unije. Da li će biti zamena za Evropsku uniju? Ne može da bude zamena za Evropsku uniju, dakle u smislu kvaliteta, u smislu sadržaja, u smislu međunarodnog prestiža, apsolutno ne može. Niti je neka vrsta čekaonice. Jednostavno, to je jedna dobra stvar koja se može uraditi i u kontekstu evropskih integracija i van njega. Prosto, to je jedan proces koji neće naškoditi ovom regionu. Ta neka ideja 4 slobode je jako dugo u opticaju. Znači, i mislim da ona je svakako u interesu svih onih kompanija koje su godinama ulagale u ovaj region i koje se nadaju da će ovde moći da ostvare profit. Znamo da su ova tržišta koja imamo dosta mala, usitnjena i da ona imaju smisla, jeli, ako su jedno tržište. Može se slično nešto reći i za tržište rada, da bi se odliv kadrova u jednom delu mogao nadomestiti. Dakle, ima to svoju logiku koja nije nužno vezana za logiku evropskih integracija. Nekako vrlo stidljivo je to rekao čak i evropski komesar, da će te investicije zapravo biti vezane za napredak Srbije i ostalih zemalja, pre svega u vladavini prava, jer Evropska unija ne želi svoj novac da daje u zemlje u kojima pravosuđe ne radi, u kojima postoji korupcija i tako dalje. Vrlo nekako je to stidljivo rečeno. Pa mislim, da, to bi moralo da se kaže glasnije, zato što za investitore je vladavina prava ključna. Barem za one investitore kako bismo mi svi ovde želeli da imamo. Ali druga jedna stvar koja ide ipak u prilog Evropske unije jeste da ako uzmemo sad sve što smo rekli, te neke preduslove, jeli, znači uzmemo vladavinu prava, nema prosto boljeg okvira za ocenu u ovom trenutku od onoga što Evropska unija razvija. I mislim da nema ni boljeg okvira za unapređenje vladavine prava. Jer negde jedno je taj subjektivni osjećaj. Jedno je ako se to izrazi, jeli, kroz konkretne brojke. Ali nešto sasvim treće je ako vi uzmete sve to, dakle, provučete kroz sve dimenzije na način na koji se to radi u izveštajima Evropske komisije i onda dobijete mnogo jasniju sliku. Jel mislite da su građani dobili jasniju sliku nakon ovog poslednjeg izveštaja? Ko pažljivo pročita izveštaj, iako ima, dakle, mnogo tih formulacija, neke su stručne, neke su onako vrlo diplomatske, ima vrlo jasnu sliku. Zaista, izveštaj je prošao i ove godine. On daje jednu vrlo jasnu i, mislim, sliku našeg društva koja je vrlo bliska stvarnosti. Koje su to stvari koje bi najviše trebalo da zabrinu u tom izveštaju? Pa znate šta, politički pluralizam, svakako, dakle, i opet kažem, znači sve je u formulacijama, ali dakle, ako pažljivo čitate, jasno je, jer tu se izražava, jeli, ta neka zabrinutost. I dalje stanje u medijima, na rad pojedinih nezavisnih nadzornih tela. Dakle, sve ono što bi trebalo da bude neki garant jedne vitalne demokratije je u izveštaju onako
predstavljeno sa određenom dozom zabrinutosti. Dosta je pažnje posvećeno izborima u Srbiji i tome što je deo opozicije zapravo bojkotovao te izbore, međutim stigle su poruke iz Evropskog parlamenta izvestioca za Srbiju da je zapravo za njih adresa Narodna skupština, da će razgovarati sa strankama koje su ušle u Narodnu skupštinu. Da, pa dobro, ja sam Bilčika razumeo da je on rekao prevashodno. Mislim, ne bi bilo dobro da budu isključene one stranke koje su ostale van Skupštine. I mislim da je to, dakle, nije uopšte sad ovde stvar, prosto stvar je u legitimnosti procesa, u poštovanju pluralizma. Dakle, treba poštovati one koji su izabrali da bojkotuju i njihov glas, dakle, jer ipak jedan veliki broj ljudi se opredelio, ne mali broj ljudi se opredelio, dakle, da tog dana ostane kod kuće. Ja mislim da tu postoji svest i ja verujem da ćemo u jednom momentu videti, nadam se da ćemo videti i obnovu dijaloga u kojoj će učestvovati oni koji su van parlamenta. Spomenuli ste malo pre dijalog Beograda i Prištine. Čuli smo juče od visokog predstavnika Borelja da se zapravo radi o mesecima, ne o godinama u kojim bi mogao taj neki konačni sporazum biti postignut. Kako ste razumeli tu njegovu poruku? Pa ja sam razumeo jedan deo poruka koje on šalje kao potrebu da se da jedna doza optimizma i samouverenog nastupa u celom procesu. Dakle, mislim prosto da je to dobro. Dakle, nama je potrebno da sada vidimo Evropsku uniju koja ima plan kako da nastavi dijalog. Jer, mislim, znate, to je negdje očekivanje aktera. Mi smo pozvali Evropsku uniju u taj proces, svako iz svog ugla, obe strane. I prosto prirodno je da sada imamo određeno očekivanje od onoga ko je posrednik. To nikako ne znači da sva odgovornost i sva krivica za eventualni neuspeh treba da bude svaljena na posrednika. Mislim da je to, sada je to jedan izuzetno ambiciozan zapravo iskorak kad čujete koje teme su kandidovane sada za nastavak dijaloga. Ali utisak je, imao sam prilike nekoliko puta i da slušam izlaganja specijalnog izaslanika u ovim, da kažem, zatvorenijim formatima i neki utisak je da on ima ideju kako da nastavi dijalog, ali da to na kraju neće zavisiti samo od njega, već i od spremnosti zainteresovanih strana na taj kompromis o kome se priča. I svoj prvi izveštaj o radu državama članicama, da li mislite da je bio uspešan u ovom prethodnom periodu? Pa rano je još reći. Mislim, mada njegov taj prvi mandat, ja već ću reći, prvi mandat, ja zaista očekujem da njegov mandat bude produžen. Koliko razumijem, ističe na proleće. Tako da je oročen je na godinu dana. Utisak je i ono što imamo prilike da čujemo, jeste da onako kako on nastupa, dakle, u toj nekoj javnosti, tako prilično sam uvereno nastupa i pred ambasadorima. Dobar deo te neke evropske javnosti je pre svega zadovoljan što je dijalog restartovan. Nema ne znam kakva ogromna očekivanja ovog momenta. Mislim da bi bilo dobro da se, evo jedan predlog, da bi bilo dobro da se pogleda šta je to u ovim postojećim sporazumima tehničkim što nije primenjeno, a što nije toliko kontroverzno i nije toliko problematično. Možda nešto oko dokumenta, nešto oko tih diploma. Mi konstantno slušamo ta prepucavanja Beograda i Prištine o tome ko je šta ispunio. Pa jeste, i ovo bi bio dokaz, znate, ovo bi bio pokazatelj dobre volje, dobre vere. Dakle, evo, spremni smo da ispunimo nešto što do sada nismo, a pomaže građanima na terenu. I onda možemo da napravimo možda iskorak i ka nečem složenijem. Za mene, ja tu stalno kažem, ova tema imovine i međusobnih finansijskih potraživanja je veliko iznenađenje. Ja nisam, da budem iskreno, očekivao i jako me zanima da vidim kako će se to dalje razvijati, jer ja to doživljam kao vrlo složenu temu, ali onda opet dobro je i da postoji, dakle, ambicija i želja da se uhvati u koštac sa tim složenijim. Koji bi tu problemi mogli da dođu na dnevni red? Pa, to je odlično pitanje i tu sad opet dolazimo do onoga o transparentnosti procesa. Govorimo li mi sada o imovini fizičkih lica, pravnih lica, potraživanja, da li govorimo o onim velikim sistemima o kojima stalno ima reči u medijima, kao što su Gazivode, Valač i tako dalje, ne znamo. Ja se nadam u jednom momentu, dakle, verovatno kada budu ti pregovori poodmakli, opet iz interesa dijaloga, da će to biti negdje iskomunicirano javnosti.
Nedavno je počeo i Beogradski bezbednosni forum i ono što je zanimljivo jeste da u svom naslovu, zapravo nazivu, kažete da nema mira bez poverenja. Imaćete i panel koji će govoriti o dijalogu Beograda i Prištine. Da li mislite da postoji u ovom momentu poverenje između te dve strane? Dosta smo slušali o tome da je potrebno poverenje izgraditi da bi se dijalog uopšte nastavio. Da. Pa ja mislim da nije pesimistična ocena ako kažem da utisak je da ne postoji. Prosto utisak je da ne postoji. Izjave govore u prilog tome. Izjave političkih lidera. I zato i kažem, opet vraćam se na, bilo bi dobro da se nešto sprovede, da se nešto primeni i da se postavi neka saglasnost oko tumačenja nečeg što je primenjeno. Jer ovako, znate, to mnogo podsjeća na jednu vrstu borbe, bitke, i nisam siguran da je to diskurs sa kojim vi možete da govorite o nekoj regionalnoj saradnji. Dakle, tu treba raditi zajedno na prevazilaženju problema, a mi smo dosta daleko od toga. Ovo sad stvarno više podsjeća na jednu vrstu borbe na tom nekom međunarodnom planu. Pa onda imamo i one neke, da kažem, sporedne koloseke koji su u stvari vrlo bitni u nekom širem kontekstu, kao što je povlačenje priznanja, traženje priznanja, članstvo u međunarodnim organizacijama, spekulacije oko raznih scenarija kako bi se mogla ova cela situacija razrešiti itd. Ali čini se da je Vašington, na primjer, bio daleko pripremljeniji kada je u pitanju upravo to sprovođenje i pokazivanje da će ono što je dogovoreno tamo biti sprovedeno. Dakle, u koga da uperemo prstom kada kažemo da stvari nisu sprovedene? Evropska unija je garant bila i Briselskog sporazuma koji deo nije sproveden, koji se odnose na zajednicu srpskih opština, ali i svih ostalih sporazuma. Dakle, u koga treba da upremo prst i kažemo ovde leži odgovornost zbog toga što stvari nisu sprovedene? Gledajte, pazite, vi to imate i u izveštaju. Dakle, postoji u onom delu koji se tiče poglavlja 35, kaže se, smatramo da je Beograd mogao više, smatramo da je Priština mogla više, smatramo... Inače, ne pominje se proces, odnosno, taj proces se pominje vrlo šturo, dakle, proces iz Vašingtona u jednoj rečenici. Imam utisak da je to urađeno prosto kako bi se akcenat stavio na ono što je Evropskoj uniji primarno, jer to je isto sada jedno pitanje u kom delu će se pomiriti vašingtonski i briselski proces, koja je perspektiva vašingtonskog procesa. Sigurno čitali ste, mnogo je spekulacija da je ovo negde vezano za sudbinu ove administracije, dakle, taj proces, iako ova administracija ne bude nastavila, da će ova druga prosto, kako ja kažem, zaboraviti na najveći deo tih obaveza. Mi to ne znamo, jer tu ima stvari koje su zaista, nisu vezane samo za pitanje kampanje na američkim izborima, već ima tu i nekoliko vrlo konkretnih interesa američke administracije, kad govorimo o 5G, kad govorimo o diverzifikaciji energije, kad govorimo, dakle, nešto što će možda nastaviti i neka druga administracija. Ali negde, znate, ko je kriv? Ja opet i tu razumem Evropsku uniju. Vi ako kažete direktno za nas je isključiva krivica na strani Beograda ili Prištine i smatramo da ako... To je njihov, dakle, jedan rizik. Pitanje je da oni mogu da to preuzmu, da potpuno izgube sagovornika s druge strane. A opet, ne tako sigurni da li će sutra, za 6 meseci, 12 meseci, doći neki sagovornik koji želi da zadrži odnos sa Evropskom unijom. To je taj moment tog engagementa, da pozemim izraz, koji nemamo u srpskom jeziku, je vrlo važan. Hvala mnogo na razgovoru za European Western Balkans. Nadamo se da će poverenje biti bar malo povraćeno u narednom... Pa evo, ja se nadam, mi imamo, dakle, taj panel na Beogradskom bezbednosnom forumu. Prvi put, dakle, za ovih 10 godina postojanja imat ćemo premijera Kosova, dakle, predstavnika vlade Kosova u panelu zajedno sa predsednikom Republike Srbije, specijalnim izaslanikom Lajčakom i zamenikom pomoćnika državnog sekretara i isto tako specijalnim izaslanikom Palmerom. Tako da to bi trebalo da bude jedan od naših udarnih panela i nadam se, da ćemo malo nešto pomoći oko tog poverenja. Prilika da se sumiraju rezultati, da se razmotre neki naredni koraci. Hvala vam na razgovoru, a hvala i vama. Bio je ovo screening.